ja se ne vraćam na tu priču i nikada igračima nisam rekao, znate, kad sam ja igrao ili sad ću ja vama da pokažem kako to treba. Mislim da je to jednostavno jedna nemoguća misija da prvo da te kopiraju, ali naravno da tu neku tehniku koju mi je Bog podario mogu da im pokažem kao pokaznu vežbu, ali nikako ne tražimo njih da to radi što ja mogu da, jer je to naravno nemoguće. Ali imam jedan dobar odnos, ne dobar, jedan zaista super odnos sa igračima, baš onako kakav treba i kakav ja želim. Ja kontrolišem, znači, kompletnu ekipu van terena i na terenu, što je veoma bitno za jednog menadžera tima. I mislim da u tome leži, i naravno poznavanje fudbala, u tome leži tajna. Da si uspješan trener, prvo moraš da znaš više od igrača. Moraš na svako pitanje ili podpitanje da mu odgovoriš sa dva ili tri odgovora. I naravno ono što govoriš, to moraš da pokažeš na terenu. Ono što je najvažnije. Znači, ja se nikada nisam sada u ovom periodu kada sam trener, nikada se nisam bavio glupostima, uvijek sam išao na najbitnije stvari koje su važne za igrače. Da im to pokažem i da to shvatim. Znači, da sam dobio energiju na neke priče, pričice i tako dalje. Da se uvijek koncentrišem na ono što mislim da je najvažnije i da od igrača uzmem taj neki maksimum koji on može da sa njegovim potencijalom. Tako da je to neka tajna, da kažem. Inače sam vrlo miran na klupi, bio sam mnogo nervozni kao igrač, nervozni. Bio sam kao igrač dosta ovako. A sada svi se čude koliko sam miran i koliko to sa tom lakoćom mogu da radim taj posao. Ja ne planiram više ni jedan gol da dam, jer svaki gol koji dam mene košta crveni karton. A pošto želim da vodim ekipu sa klupe, a ne sa tribine, bolje da to ne radim više. Pokazao sam im da mogu i neka probaju sad. To je bila šala sa Ancelotijem. Rekao sam da to ništa ne košta, da može da proba bez ikakvih problema, ali bojim se da mu ne ode zadnja loza. Dobro, to se desilo, već smo pričali na tu temu, mislim. To se desilo nešto zaista fascinantno i ostaće upamćeno u anale fudbala, radno da jedan aktivan trener može da da gol u odeli i u cipala. Ta neka moja trenerska budućnost će zavisiti, naravno, pre svega od izazova koji mora da me privuče, od ambicije kluba, od imena kluba. Da ću raditi u bilo kom klubu u Evropi, to sigurno neću. Sigurno neću. Šta dan i noć mogu da donesu, to ćemo videti.